Nastavljaju se operacije izraelske vojske na jugu pojasa Gaze, dok je broj pronađenih tela u masovnoj grobnici u Khan Yunisu porastao na skoro 300. U međuvremenu Hezbollah je saopštio da je pokrenuo napad dronom na izraelske vojne baze severno od Akre, što bi bio najdublji udar ove organizacije na izraelsku teritoriju od početka sukoba 7. oktobra. Izraelska vojska ubila je dvojicu operativaca Hezbollaha tokom vazdušnih napada na jug Libana. Te navode potvrdili su i iz Hezbollaha. U međuvremenu izvršena je i nova racija na zapadnoj obali i, kako navode tamošnje vlasti, izraelska policija zapucala je na kolonu vozila na lokalnom putu. Za to vreme turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan poručuje da bi potpuno zauzimanje Gaze otvorilo Izraelu vrata za nove invazije. Prethodno se Erdogan susreo sa iračkim premijerom, sa kojim je razgovarao o daljim koracima koji bi eventualno smanjili tenzije na Bliskom istoku. İsrail'in Filistin'de uyguladığı zulüm. Događaji koji se dešavaju između Izraela i Irana povećavaju rizik od širenja i eskalacije rata i zasenjuju masakar u Palestini. Takva napetost negativno utiče na našu braću u Iraku. Ovdje bih ponovo podsjetio na moj predlog svim relevantnim stranama da izbegnu korake koji eskaliraju tenzije. Sa mojim kolegama smo razgovarali o efektima izraelskog ugnjetavanja i sukoba u Palestini na naš region. Konsultovali smo se o zajedničkim koracima koje bismo mogli da preduzmemo. Sever pojasa Gaze ponovo je bombardovan. Izraelski tenkovi gađali su položaje u samoj Gazi. A izraelska vojska saopštila je da je napad usledio pošto je internom istragom utvrđeno da je tokom prethodne noći nekoliko raketa lansirano na Izrael iz pravca severne Gaze. Međutim, izraelskoj vojsci prete sankcije prema najavama Sjedinjenih Američkih Država zbog navodnih kršenja ljudskih prava tokom racija na zapadnoj obali. Ako vojnik pogreši, mi ćemo ga smatrati odgovornim. Ovo je odgovornost vojnog establishmenta. Niko nas neće naučiti šta je moral, a šta norme. Znamo kako da vodimo računa o našim normama i moramo da se ponašamo onako kako je potrebno i zapamtit ćemo da je naša odgovornost da branimo državu Izrael. Sankcije Evropske unije nisu zaobišle ni Iran posle postignutog dogovora da im se uvedu nakon napada na Izrael. Za žaljenje je videti kako Evropska unija brzo odlučuje da primeni još nezakonitih ograničenja protiv Irana samo zato što je Iran iskoristio svoje pravo na samoodbranu, suočen sa bezobzirnom agresijom Izraela. Evropska unija ne bi trebalo da sledi savet Vašingtona da zadovolji zločinački izraelski režim. Također je za žaljenje što dok izraelski režim nastavlja svoj genocid na Palestincima kroz različite ratne zločine, raketne napade i glad, reakcija Evropske unije na takve zločine nije ništa više od šupljih reči. Iz masovne grobnice u Khan Yunisu izvučeno je gotovo 300 tela, nakon što su se izraelske snage povukle sa tog područja. Ratovi u Ukrajini, Palestini, strah od rata, između Izraela i Irana, širenje NATO-a, vojni pučevi u Africi, širenje ruskog i kineskog uticaja, rat za resurse i zveckanje nuklearnim oružjem. Treba li strepiti u nastavku 2024. više nego što se strepi od neizvesne budućnosti? Da li je geopolitička situacija zaista na ivici ili običan čovek strahuje jer ne ume da čita između redova? E, neko koga ja pozovem kada želim da pročitam između redova, ali da mi direktno objasnja i svima nama, jeste naš gost ovog popodneva i hvala mu na tom vremenu i spremnosti da bude sa nama, publicista i novinar Zoran Ćirjaković, koji se upravo vratio sa obale Slonovače. I zapravo zapadni svet, kada je obala Slonovača u pitanju, najviše ranije strahovao od toga kakvi će biti usevi kaka koji se tamo zapravo godinama eksploatiše. Šta se promenilo? Hvala ti što si tu. Neće nam zameriti gledalci što smo na ti. Da, da, to je obala Slonovača je jedna od najbogatijih među najsiromašnijim zemljama. Mi smo jedna od najsiromašnijih među najbogatijim zemljama na svetu. Ona je možda vrh četvrtog sveta po standardu života. Ove godine to je najveći proizvođač kakaa na svetu. Ove godine je padalo previše kiše, plodovi se buđaju, to je... Naravno, oni imaju vrhunski kikiriki, mango, ali to je jedna od tih komplikovanih zemalja u kojoj nema baš ni turizma. Ne toliko komplikovana kao tvoj Kongo, u kome se govori preko 200 jezika, odnosno ima oko 200 naroda koji tu žive, od kojih je većina bitno različita. U obali Slonovače je samo 60, ali i ona je jedna od složenijih društava. Tako da tu postoji neka stalna napetost u svim tim siromašnim zemljama.
od nade u demokratiju, demokratska dividenda teško stižu ili zbog iz raznih razloga, od prenaseljenosti i klimatskih promjena nisu održive i gomila ljudi veruje da je jedini put do boljeg života da njihova zajednica etnička dođe na vlast. Tako da tamo stalno postoji neka vrsta, retko je tamo istinski demokratskih i slobodnih režima, zato što i gde ima smene vlasti, izbori su u stvari uvek mogućnost da dođe do haosa, nasilja i izbije novi rat. Naravno, evo, to je sad utisak kad govorimo o obali Slonovače, ali Sudan, Gabon, Niger, Mali, Gvineja, Burkina Faso. Šta kada bi sad generalno sagledao, evo sad pitala sam te privatno pa smo to podelili malo i sa gledalcima, Kongo takođe, šta se dešava sa Afrikom kao kontinentom, jer mi imamo vrlo neke jednostavne percepcije. Ukoliko smo bili tamo, onda smo možda mali deo toga mogli da osetimo. Ukoliko smo bili tamo na način da turistički, pošto postoje destinacije koje su turistički. Da, ali ti uglavnom safari i to ne ide puno ljudi. Da, da. Otvorile su se neke, ali generalno, kažem, imamo percepciju gladnih ljudi, mnogo korupcije i konstantno tih pučeva, a opet sa druge strane bogatstva koje neke velike kompanije uzimaju za sebe. Je li to i dalje slika tog kontinenta? Za nijansu je kompleksnije. Prvo, Afrika je neviđeno bezbedna. To je ono što je ljudima, što je možda i meni najveće iznenađenje, da ljudi mogu biti toliko siromašni. U bediji u kojoj čak i u ovoj obali Slonovače, naročito na severu, koja je relativno bogata za taj najsiromašniji četvrti svet, ima prvi, treći i četvrti, taj sever je jako siromašan na nivou najsiromašnijih zemalja na svetu, a to su Čad, Niger, pa i Kongo, Centralnoafrička republika. To je beda na koju ništa ne može da vas pripremi. I onda vam je potpuno neverovatno da ste potpuno bezbedni, da vi pri tamo ne možete da koristite karticu, uvek morate da imate veću količinu keša. Šansa da doživite nešto neprijatno je van Južnoafričke republike, koja je po mnogo čemu izuzetak. Ima belaca na jugu, pravi se vino, jeli? Čim se u nekoj zemlji pravi vino, znači da je klima jako dobra, umerena, što, kako volimo da kažemo, kao i u ovom našem regionu, ali ti ima rastuće srednje klase, ne kontroliše, i kada multinacionalne kompanije kontrolišu te resurse, to je zahvaljujući nekim relativno moćnim državama ili lokalnoj moćnoj oligarhiji koja uspeva da uspostavi tu kontrolu. E sad, ove zemlje koje si pomenula, to je taj pojas okolina jezera Čad, ili taj bazen jezera Čad i dolina reke Niger, to su neka od najsiromašnijih zemalja na svetu. Naprimjer, Mali, to je inače meni najomiljenija zemlja gde sam bio i najviše volim od svih, i to je zemlja koja verovatno ima ljude najtalentovanije za muziku. Senegal je verovatno broj dva. To je prosto neverovatno da je relativno mala zemlja može biti toliko muzički talentovana, ne samo za ritam. To je jedno vreme bio primer zemlje koja je demokratska i to se sve srušilo, ona je od primjera uspeha, jer je jednostavno uslovima toliko velikog siromaštva i toliko velikih klimatskih i drugih izazova, gde ogroman broj ljudi i dalje živi od poljoprivrede, gde u većini tih zemalja veliki broj ljudi živi u toj globalnoj granici apsolutne bede. To je manje od 1,9 dolara dnevno, od svih prihoda, iako imate neku zemlju. Tako da tu vrlo lako, ili mešanjem nekih spoljnih aktera, kad je pao Gadafi, onda uticaj iz Alžira, ceo ta katastrofalna ideja širenja demokratije po Bliskom istoku, neke od najtragičnijih priča su stvari te zemlje u Sahelu, tom regionu pri dnu Sahare, gde nije baš pustinja, svašta raste, ali jako prosoje, ne znam, biljka koja najbolje izdržava sušu, njega puno ima. Kongo nije ta priča, to je zemlja bogata resursima, jako zelena, ali, kažem, imate retke metale. I onda ova mala Ruanda, nije, kako je rekao kolega pre mene, ona nije neviđeno siromašna, ona je Izrael, Bliskog istoka, ima tu moćnu vojsku, ima taj sređen, ja sam je celu obišao, bukvalno. To je jako siromašna zemlja,
jedna od najneslobodnijih na svetu, ludački bezbedna, ali otprilike nesloboda ide do nekih stvari koje možda nisu loše, da morate jednom nedeljno da čistite ulice okolo i sve ostalo. Da, neviđeno je čista. Tako da veliki deo tih stvarnosti je jako komplikovan, ali ono što je opšte je da u toj bedi ima neviđene radosti života, kakvu mi ovde ni u mnogo većem bogatstvu nismo u stanju da osetimo. Da, i ako se ljudi plaše da putuju, najopasniji za putovanje je Latinska Amerika. Od prvih 7 najnebezbednijih gradova na svetu su u Latinskoj Americi, 8 u Sjedinjenim Američkim Državama, a na primjer sem 3 nebezbedna grada u Južnoafričkoj Republici, svi drugi su ili u Severnoj ili u Latinskoj Americi. Tako da ljudi imaju tu sliku. Ja čak nekad verujem da ono čovjek čovjeku vuk ne važi skroz u regionu gde su ljudi jako divni, prijetni. Obala Slonovače kao i Kongo, zemlja gde se govori francuski. Ono što najviše mrzim u vezi sebe je da nisam naučio francuski, pa ne mogu da uživam koliko bi mogao. Ali evo sad, ako bismo, dao si nam taj neki lokalni osjećaj i onoga što se dešava u lokalnoj zajednici, tvog osjećanja kada si na ovom kontinentu. A kada pričamo o ovom pomeranju u čitavoj geopolitici, stvaranju nekih novih organizacija koje se zapravo, odnosno zemalja koje će se udružiti, pa biti ili BRICS, ili će, naravno sve je vrlo interesno, bar se tako stiče utisak, i opet zapravo kapital je bog. Šta se tu dešava u odnosu na Afriku? Ono što je jako zanimljivo u vezi velikog dela podsaharske Afrike, to je ta, ili nekad se zvala crna tropska, to je da na gomili mesta i na jako velikim prostorima nema ni tragova kapitalizma. Jednostavno, ti ljudi su toliko siromašni da ih se ne isplati ni oporezivati. Te zemlje su siromašne da i malo ko nekad im samo nevladine neke organizacije, neke se stvarno bave svojim poslom, obezbeđuju. Tako da je to region koji je velika žrtva kapitalizma ili globalizacije, perverzno je integrisan, te ravno, čak i u državi kao što je Kongo, koja je nevjerovatno bogata resursima, od najbogatijih rudnika uranijuma na svetu do dijamanata, ovog koltana, bez koltana bi naši telefoni, to je jedan bimetal, bili veličine sanduka, kad ne bi bila mogućnost, mislim, ili malo kofera. A ko ima benefit od toga? Pa, na primjer, od ovoga u Kongu ima Ruanda. Oni potpuno kontrolišu taj deo tog, te ogromne siromašne države. Kongo je nastao kao, to će ružno zvučati, ali je tako, kopile kolonijalizma. Ono što je ostalo kad su svi uzeli ono što su želeli, jer je to zemlja koja je, kad je postala nezavisna iz 61. imala samo 200 km puteva u zemlji veličine zapadne Evrope. Znači, ima ta neka reka i njene pritoke kojom se odvija i trgovina i sve živo. To je, tu, kažem, ima različite bogatstva. Nekad je to bio kaučuk i slonovača, sad su već ove druge stvari, ali to je uvek ili lokalizovano. Podsaharska Afrika je ogromna, Merkatorova projekcija čini da mi ne shvatamo da je Kongo veličine zapadne Evrope. To kada gledaš na kartu... Da, ne možeš da ukapiraš. Tamo su karte afrocentrične, tamo nije Merkatorova projekcija. I tamo vidiš jasno kolike su te zemlje. Sad, ovo što se dešava, Niger, Čad, Mali, Burkina Faso, to je sve jako slično, kao i, mislim, kulturalno jako slično. Te države su u velikoj meri u Africi veštačke, 40% granice su prave linije, ali tu je ta neviđena količina izazova koja je, zahvaljujući sporom opadanju moći Zapada, prvenstveno usponu Kine, činjenice da je Rusija postala izazivač, sila koja izaziva Zapad, pojavilo se alternativa koja tamo ne dolazi preko izbora, nego prvenstveno kroz vojsku. Odavno je zaključeno da je vojska jedini paralelni centar moći, jedina koja stvarno kontroliše mnoge afričke predsjednike, koji su donedavno skoro svi bili doživotni. I to je sad jedna preraspodela. Na primjer, u Gabonu mi imamo da je rođak predsjednika, general, verovatno je deo njegovog klana, porodici s koje dolazi, porodice su u Africi ogromne, shvatio da
ugrožava interese klana i porodice. Znači, čak to je najsmešniji primer. A ovo drugo su neke borbe moći, su uglavnom ti mladi, inteligentni oficiri, vrlo često dolaze iz Thomas Sankara je najpoznatiji nekada 80-ih u Burkini Faso i sad šta će oni uraditi, da li će se prodati, neki verovatno neće, ali i oni će teško napraviti rezultate u smislu da to je jedan običan čovek u tom nama nezamislivo. Evo što je meni najbolji primer, u Burkini Faso i Etiopiji ti deca ne traže bombonu, koju masovno ne znaju da otvore ili ne znaju šta će s lizalicom kad joj date, nego vam traže plaznu plastičnu flašu vode kad popijete. I šta čine sa tim? Pa to je toliko, nemaju vodu, oni svi idu negde da nose vodu, najmanje dete nosi tu flašu ili mogu više da ponesu ili da se čuvaju ili da zadrže. Znači, prazna plastična flaša ima vrednost, možete da je kupite i na pijaci, ali oni, neki su jako stidljivi, nema turizma, naročito u nekim delovima ili vrlo malo, iako je to predivno na gomili nivoa, onda će polako ići iza vas dok shvatite da u stvari oni vide da ćete popiti vodu i niti gnjave, niti šta. Sačekaće. U nekim zemljama, Indija, Nepal, deca će tražiti dolar, olovku, ne znam. Delovima jugoistočne Azije. Ovde je to do tog nivoa. Američki kongres je pre nekoliko dana odobrio 10 milijardi za Ukrajinu. I hoće li Zelenski dobiti taj novac ili će ipak, uprkos porazu Ukrajine, NATO ostvariti svoj cilj, a to je širenje duboke, ovo kada si malo čas spomenuo Rusiju, pa me to negde nagledalo da te pitam da u ovom vremenu koje imamo da prokomentarišemo i tu su situaciju i kako je vidiš, mislim ne znam da li si bio tu s početka kada je sve počelo, jesi? I naravno pratiš sve što se dešava, koristio si jedan dobar izraz sad malo čas rekavši taj odgovor, zapravo odgovor Rusije Zapadu. Pa ona je taj izazivač. Izazivač, da. To je sila izazivač koja obično na kraju imamo neki svetski poredak i to je ovaj današnji, koji i dalje... Šta je ovo? Profesor Dragan Simić je upotrebio jednu divnu reč razlivanja američke moći. Mi nemamo policentričnost, još uvek imamo jedan centar moći, to su Sjedinjene Američke Države, odnosno Zapad i dalje, ali njihova postepeno i konstantno kopni. Koliko će, otprilike mi možemo znati kraj, ali ne možemo predvidjeti da će, kada će se desiti to što mnogi ovde priželjkuju, da i što je jedan od uzroka, jeli, Amerika je iz tog hubrisa, jeli, tog verovanja, tad velike sile i ljudi koji su moćni prave najveće greške kad misle da su jači od sudbine i da im taj napad u Iraku 2003. je prelomni trenutak. Oni su tada još verovali da mogu da šire demokratiju i da smo stigli do kraja istorije, da sad treba samo malo pogurati stvari u nekim zemljama i to je dovelo da te serije katastrofa, Libija, Sirija, Jemen, to je nepojmljivi užas koji je direktno vezan za tu, to je trajalo 2003. da tu ideju da problem sa demokratijom je što ova realno postojeća demokratija, ne ta neka ideja koju vezujemo još za antičku Grčku, ona nije kulturalno neutralna. Ona zahteva nekog čoveka kakav ne postoji ni u Srbiji, a kamoli u Siriji ili u Ruandi. Tako da, to je taj neki opšti nivo. Sad na ovom, naravno, Amerikanci su sami govorili 97. 6. njihovi stručnjaci u Kongresu i neki od najuglednijih novinara, da se tu uopšte ne radi ni o Jelcinu tada, koji je bio još na vlasti, da jednostavno ako Zapad krene da integriše Ukrajinu u NATO, da to ne postoji čovek u ruskoj eliti, moćnik, ali zamislivi vođa ruski, čak ni tada već stariji i oronuli Jelcin, koji bi to prihvatio. Što se pokazalo tačnim. To naravno, to sad ima nevjerovatno detaljnih, jeli, pošto američki kongres iz tih njihovih slušanja, to je sve dostupno, uvek je bilo javno. Sad smo stigli do te tačke, jeli, pređen je Rubikon. Rat je uvek nezgodan kada počnete. Mi ne možemo, gomili ljudi je nevjerovatno i ja se s tim donekle slažem da je nemoguće da Rusija izgubi, ali naročito posle ove neke vrste stabilizacije fronta, ali ratovi su
I Amerikanci su ušli u Afganistan, u neke zemlje lako ući, teško izaći. Svaki rat je, koliko god vam delovalo da ste moćni, jedna jako opasna, kao i demokratija. Nikad se ne znaju rezultati izbora. Čak najdramatičnije je ono kada neki vođa bilo gde u svetu misli da mu ne može niko ništa, pa raspiše izbore. E, i ratovi i demokratija su tu, odnosno izbori kao jeli, ključna norma unutar demokratije. Mm-hmm. A moram da iskoristim priliku i da te pitam upravo sada i sa Palestinom i Izraelom, šta su tu to dešali? To je najviše nerešiv sukob. Izrael je napravio ogroman napredak u praktično normalizovanju tog, jeli gomila ljudi to zove apartheidom, taj način na koji izraelska država dominira nad Palestincima. Ja lično mislim da to nije neopravdan naziv, da se to može, jeli. Sad tu ima raznih perverznih tvrdnji da je, ne znam, Izrael demokratija za Izraelce, a ne za Arape, za Palestince, ali jednostavno ljudi u Hamasu, praktično taj jedan jedini čovjek koji je bio 20. godina u izraelskim zatvorima, naučio je hebrejski, govori savršeno. Mm-hmm. On je shvatio da je dogorelo do nokata i da ako Palestinci nešto ne urade, nažalost to što su uradili je jako ružno i monstruozno, da će palestinsko pitanje biti gotovo, da oni više nikada neće, da je na putu Izrael da ostvari diplomatski odnosi sa Saudijskom Arabijom, ti Avramovski sporazum, jeli, koji su potpisani, da će se to nastaviti i to je jedan fantastično organizovan, jako komplikovano, inteligentno urađeno, jeli, a nemilosrdno, cela istorija Bliskog istoka je jako brutalna, jer tamo pojam terorista, borac za slobodu, zločinac, to su sve reči koje su samo iz jedne perspektive. Jeli, jedan od ključnih akcija u borbi za stvaranje jevrijske države, tako je Izrael stvoren, je bila, na primjer, akcija u hotelju kralj David u Jerusalimu, gde je 60-ak ljudi ubijeno u terorističkom napadu tadašnjih boraca za nezavisnu jevrijsku državu, je li eksploziv unet u kanticama s mlekom, tad je još mleko dolazilo u onim kanticama. Da, tako da je to jedan jako komplikovan prostor, jako malo razumevanja ima između, to je mržnja koja je nama teško razumljiva. Pa to je čak i za naše standarde, na primjer, mržnje između Kineza i Tibetanaca na Tibetu, jeli, gde je sve više Kineza, možda su već većina, ili ova arapsko-izraelska mržnja je mnogo veća čak i od ovih naših balkanskih mržnji koje su jako velike, jeli, neki od njih. Tako da tu kompromis praktično nije moguć. Mislim, postoji ta teoretski je moguće da se naprave dve države u skladu sa sporazumima iz Osla, ali jedna palestinska strana misli da bi time dobila premalo, Izraelci misle da bi njihova država bila stalno ugrožena. Yasser Arafat za života, najveći, jeli, originalni palestinski lider, nije hteo da napravi taj sporazum i mi sad u ovom, jeli, Izrael je pomislio da je to završio, više tamo nije imao ni vojnike, to su neko oružje koje je bilo automatizovano i to je dovelo do tog ogromnog stravičnog zločina. I sad, naravno, svi se traže da upotrebe teške reči i možda globalno gledano najveća implikacija toga se tiče Sjedinjenih Američkih Država. Protesti su ovih dana na skoro svim američkim univerzitetima većim, propalestinski, i nije još postala oblast Gaze ono što je bio Vijetnam 60-ih. To je donelo tektonske poremeće u američkom društvu. Ne znamo, ovde je komplikovanija priča, zato što Vijetnamci su dolazili kao izbjeglice, njih je prvo bilo malo i uglavnom su to proamerički stanovnici Vijetnama. Ovde mi imamo jevrijsku zajednicu kao relativno malu, ali jako značajnu, od medija do biznisa pa nadalje, do intelektualaca, verovatno najveći broj Nobelovaca
Neverovatno sigurno je, su Jevreji, a mislim da već njima, glede američki Jevreji bi posebno bili. Tako da je to jedna najuticajnijih zajednica cele oblasti od zabave do informisanja, pravne struke. Imamo neproporcionalan broj genijalnih i istovremeno jako moćnih Jevreja. Imamo rastuću arapsku zajednicu u Americi i rastući broj mladih ljudi koji je na američkim fakultetima posle duže vremena neke vrste pasivnosti našla svoj cilj i to je oblast Gaze. Fokus je na tome, da. Jer oni mogu da, ono što je tu ključno, nisam to izgovorio, ovo može stvarno da dovede do toga da Biden izgubi izbore. Jer u ovom trenutku Trump i dalje ima prednost, znači kada bi izbori bili, oni su tamo po državama, tih 7 država su jedine bitno, sve drugo, od ovih 43 znamo rezultat, sve se svodi na tih 7. Ovo čini da, zahvaljujući raspodeli Arapa, američkih Arapa, koji su baš u dve od tih 7 država i važnosti mlađe populacije, znači ljudi adolescenata koji mogu ili da ne glasaju, ili da čak glasaju za trećeg kandidata, član porodice Kennedy, imamo i ovog američkog profesora, sad mi je stao mozak, John F. Kennedy, sin čuvenog senatora, i državnog tužioca. I da tako zapravo ti glasovi prevagnu, a da Biden izgubi. Da, to je prilike tako. Biden i ovako može da izgubi. To je toliko komplikovano i da Trump nema sva ova suđenja, on bi sigurno izgubio. Još uvek... A misliš da suđenja rade za njega? Pa on veruje da rade, ali pitanje je da ako bi negde bio osuđen da je kriv. Naročito u ovom procesu. Druga je stvar kad imate optuženog i osuđenog, mada pitanje je da li bi ga i to oštetilo. Istraživanje javnog mnjenja govore da ako bi bio proglašen krivim u ovom procesu koji sada traje u Njujorku, da mu se sudi da je praktično napravio zaveru kako bi se, da on nije kupovao ćutanje. To u Americi može da bude poreski prekršaj, ne. Nego da je on svesno organizovao grupu ljudi, vlasnika njihovog glavnog tabloida National Enquirer, svog advokata i još neke, da, znači, počinje krivično delo, ne prekršaj, da su oni uticali na taj način, jako je komplikovana ta osnova po kojoj oni gone Trumpa, znači tu ga goni američka država, znači to je savezni, to je po saveznom krivičnom zakonu, kada bi to preveli na naš kontekst, to je sad je treći dan suđenja, ostaje da vidimo prvo da li će ta komplikovana pravna teorija da nešto što je prekršaj vi ne posmatrate kao poreski prekršaj ili nego posmatrate kao neku vrstu, to je isto logika kao iz Hada, zločinački poduhvat, oba su vezane za ono iskustvo gonjenja američke mafije, oni njega tako gore, da je on organizovao grupu ljudi kako bi prikrio svoju korupciju sa ciljem da 2016. utiče na rezultate izbora. Malo je komplikovano. Super si objasnio, razumeli smo sve i uključivali smo se, čuli smo se sa čovjekom koji je u Americi, pa nam je malo prepričao to kako generalno javno mnjenje gleda i naravno s puno pažnjom kako drugačije. Njujork je potpuno protiv njega, iako je on Njujorčanin, iako je on donekle otelotvorenje raznih aspekata Njujorka, koji je jako prijatan grad, Amerikanci su uopšte jako prijatni ljudi, ima uvek taj nesklad ljudi da shvate da razlike između američke moći, ne samo u Srbiji i uticaja. I naroda? Narod je čak, oni su masovno anti-elitisti. Mi smo ovde skloni kao u celoj Evropi, kod nas je to prilično izraženo. Naše elite, intelektualci ili uopšte su skloni da budu snobovi. Ima toga u Americi, ali jako malo.
To je jedno antielitističko društvo gde se ne polaži puno na... Tako je, na ovaj outfit. Možda čak taj New York, Boston ili neki gradovi na istočnoj obali, ali već, na primjer, Chicago, to je rednex iz njihovog ugla, znači seljačine ili gerđovani, što bi se ovde nekad reklo. Reklo, da. Da, da, prosto mora da se oseti Amerika baš u tom smislu specifično, može biti tamo, osetiti ljude i kontakt. Da, su neviđeno je to, naravno ludački se radi, pitanje je da li je pametno čovek, koliko mora nekome ovde da bude loše da bi mu se isplatilo da ode da živi i radi u Americi, ako nema neki ludački talenat ili je jako preduzetničkog duha, pa je sklon na riziku i onda, jer ta osnovna kulturalna razlika između Srbije i Amerike je da oni rizik vide kao priliku, a mi ga, ceo naš život je strukturisan, sa nama nema neizvesnost. Da, da, samo nemoj to kao. Opušteno i skulira i to su ključne reči koje ovdje imaju drugačije značenje. Tako je. I hoću, baka moja imala to neko pitanje, pa hoću da ti ga postavim. Evo sad kad sve uzmemo u obzir, a to je kuda ide ovaj svet? Naravno, ona je to pitala, znaš, na nivou onoga promjena u društvu, svega što je mogla da primeti te razlike generacijske, hajde to da kažemo. To je uvek tako. Ja to na sebi vidim, to je znak da smo ostarili. Dobro. Ono što je danas možda internet ili društveni mediji ili veštačka inteligencija, to je nekad bila štamparska presa, televizija, nema kraja sveta. Mlađe generacije, ja sam do poništavanja mogu da predajem, ti su klinci divni, pametni, svašta ih zanima, jeli oni žive u nekom drugom vremenu. Ja ne vidim nikakav razlog za zabrinutost, strah, ni globalno. Naravno, ovo je stvarno, ovo narešte na Bliskom istoku, mnogo više nego Ukrajina. Mada jedno i drugo ima neki realan po prvi put potencijal da se razvije u nešto veće. Ja mislim da je šansa jako mala, jer je raspodela moći takva da nisam siguran da čak, evo, Izrael je rešio da ne sravni sa zemljom Iran za uzvrat ili važne delove Irana, nije moglo celog da ga sravni sa zemljom, ali znači čak i predsjednik Netanjahu koji je danas čovjek koga je od svih vođa na svetu najteže, premijer izraelski Netanjahu, najteže kontrolisati. Amerikanci su uspeli da ga nateraju da uradi nešto što nije želeo, znači da se kontroliše u odgovoru prema Iranu. Možda su Netanjahu i Putin iz potpuno različitog ugla dva najmanje predvidiva igrača, Netanjahu više ne predvidiva od Putina, ali ne verujem da čak ni ta dva sukoba, Ukrajina i Palestina, imaju šanse, ako na tom nivou govorimo, znači propasti kao taj mitski treći svjetski rat. A ova druga propast, to je meni, kako bih rekao, još smešnije. Ništa ne vodi u kraj sveta, ni realiti, ni, ja pažljivo posmatram tu kulturu. To je sve jedan normalni trend u jednom vremenu gde ono što meni najviše smeta je da imamo samo jednu ideologiju, da mi kada biramo u mnogim zemljama, naročito na primjer na nama Bliskom zapadu, to je izbor ko je mister. Biramo Kena, ne biramo više premijera ili predsjednika, pogledamo kanadskog ili premijera Trudeau ili gomilu njih. U Evropi to je više jedna medijska igra gde svi nude jako slično, sem jednog broja aktera na desnici, Levica je izvršila samoubistvo, donekle je ubijena zahvaljujući ogromnom porazu sovjetskog komunizma kao dominantne levičarske ili noseće levičarske ideologije, tako da ona danas nije, ona se bavi manjinama, ali to je možda najteži taj, jer je jako teško kontrolisati čak iz tog, ne samo korupciju, nego iz tog ideološkog ugla. Ne postoji, ljudi veruju da postoji politika koja je za sve dobro, to ne postoji. Svaka politička mera u ekonomiji, u društvu, privileguje i nagrađuje jedan segment i kažnjava drugi. Verovanje da je moguće drugačije je jedna od najvećih zabluda danas.
Mnogo ti hvala, hvala što si bio ovdje. Bilo mi je divno kao da su bila na jednoj vrsti predavanja i mislim sa jednom potpuno drugačijom percepcijom da ću izaći iz ove emisije. Veliki pozdrav za tebe. Da li te nekako vuče neka nova destinacija? Da li se ponovo vraćaš Američkom kontinentu? Da, vuče me, ja se nadam, ali ne mogu više jednom godišnje. Zimbabve i Zambija, verovatno. Okay, okay. A možda se vidimo još jednom pre no što odeš. A to je te da. Kraj godine. E, okay, onda se izvesno vidimo. Gospodin Ćirjaković je bio naš gost, na moje zadovoljstvo, nadam se ukoliko ste vi pažljivo slušali, a i na vaše.